Dobrodošli u Kragujevac i u ovo mesto koje je Glas Šumadije danas, gde je Glas Šumadije danas domaćin. Mi danas govorimo o, predstavljamo priručnik koji smo svi zajedno, zapravo Glas Šumadije je izdavač, ali smo svi zajedno uradili ovih 6 meseci koliko se družimo i koliko zapravo trudimo kao lokalni mediji da prepoznamo lažne vesti, da prepoznamo ono što može da bude i propaganda, i rezultat toga je uz podršku DT instituta ova publikacija koja je svima na mail stigla. Naučnici društvenih nauka koji proučavaju uticaj interneta, društvenih medija i drugih oblika deljenja digitalnih informacija smatraju da je stanje demokratije na svetskom nivou izuzetno alarmantno. Naš trenutni medijski ekosistem proizvodi malo visokokvalitetnih informacija. Imamo tendenciju da nas privlače informacije koje potvrđuju naše postojeće predrasude o svetu i da upravo ove informacije delimo bez obzira na njihovu istinitost. I sve je veći broj aktera koji pokušavaju da iskoriste ova zapažanja kako bi izobličili javni diskurs i podrivali demokratsko donošenje odluka. Zbog toga, rad novinara koji izveštavaju o temama koje su od javnog interesa i u skladu sa profesionalnim standardima postaje sve izazovniji. Ovoj priručnik koji danas predstavljamo, odgovornost lokalnih medija u borbi protiv dezinformacija, lažnih vesti i malignog stranog uticaja, predstavlja naš pokušaj da doprinesemo borbi za istinito informisanje. Publikacija je objavljena u okviru projekta Uloga i odgovornost lokalnih medija u borbi protiv dezinformacija, lažnih vesti i malignog uticaja, koji je finansirao i podržao DT institut. Mi se kao mediji, nas 10 i plus Glas Šumadije, 11 lokalnih medija, 6 meseci se družimo, imali smo radionice na ovu temu, imali smo i razmenu tekstova, ali ono što je najznačajnije, imali smo i svi smo preživeli jedan period kada zapravo je lažne vesti koje su okupirale, ne karakteristične za Srbiju, već maltene za ceo svet, to je uticaj pandemije i propagiranje, odnosno svi znamo koliko smo se borili i protiv lažnih vesti koje su se odnosile na vakcinu i koje su se odnosile na poreklo virusa. Tu su čak neke zemlje bile, dramatično su kreirale te lažne vesti protiv koje su se ozbiljni i nezavisni novinari borili, a sada nas je stiglo nešto što je rat u Ukrajini koji se dramatično odražava i na informacije koje stižu do naših građana i koje donekle formiraju stavove naših građana. U svemu ovome pokazuje lokalnih medija, zato što lokalni mediji su ti koji mogu da prepoznaju u svojoj sredini ono što je istina i koji mogu da predstave i građanima pravu, istinitu i objektivnu informaciju. Da ja ne bih više govorila, ovde su i ljudi koji su, tu je Miljko Stojanović, urednik Glasa Zaječara, koji je novinar Glasa Zaječara, koji je zapravo bio čak i tema nekih tekstova i tema napada. Žig Info redakcija koja konstantno trpi napade zbog objektivnog informisanja. Nikola, urednik bujanovačkih portala, jedino koji izlazi na srpsku. Ja sada neću više da pričam naš razgovor o tome na šta smo mi sve nailazili u ovom periodu u kome se družimo i na koji način smo mi prepoznavali lažne vesti, kako smo se borili i koliko je uticaj strane propagande karakterističan za sredine iz kojih dolazimo. Pa, pošto imamo jedan mikrofon, ja sam mislila da krenem od možda Miljka koji je iz Zaječara, koji je imao i problema zbog tekstova i koji je pisao, izveštavao i o ljudima koji su iz Ukrajine dolazili u Zaječar, s čim su se oni susretali i informacije donosili do nas. Dobar dan svima. Miljko Stojanović, dopisnik Danas iz Zaječara i novinar Glasa Zaječara. Ste propratili ovo što se događalo nakon mog teksta o Andriji Lvovu, izbegao je na sam dan bombardovanja, on je napustio Lvov. To je bilo 24. februara. On je sat vremena
pre prve bombe kad su pale na Kijev, odnosno na Ukrajinu, on je napustio Ukrajinu i došao u Zaječar. Nakon toga ja sam pisao za Danas jedan tekst kao njegova ispovest, kako je to putovanje izgledalo, kako je sve to prošlo. Odmah dan nakon to objavljivanja tog teksta stigle su prve pretnje, odnosno pojavili su se lažni profili na stranici Danasa na lokalu, gde su nazivali Ukrajince nacistima, nemačkim slugama, ostale pogrdne reči, da je on u stvari sam nacista, da je fašista, da oni beže ovde da pokušavaju da izazovu još veći rat. Znači, svakakve stvari su pisali pogrdne o meni, o njemu, o Ukrajincima, bukvalno o svim ljudima su pisali loše. Naravno, ja sam dva ili tri dana trpeo to, to se odrazilo i na moj rad. U Danasu, u Glasu, počeo sam manje teksta da objavljam, što su i delimični urednici primetili i pitali šta se dešava. Ja sam ispričao šta, kakve pretnje dobijam. Međutim, to se nastavilo. Nijednog trenutka taj moj komšija koji je 50 metara od mene živi, napisao je, poslao mi je poruku, odnosno na zidu, na mom zidu, Facebook zidu, napisao je kako će samo jednog dana policija da dođe da me popiše i kada se sretnemo, neizbežno je da se nešto dogodi. Pitao šta to, on je rekao vidit ćeš, ti podržavaš nacizam i svašta. Znači, bukvalno su to bile pretnje da će on da me ubije, da će da me unakazi, čak je par poruka, tu su lažni drugi profili o tome. Pisali, naravno nije bilo prijetno, ja sam to prijavio policiji, policija je za divno čudo reagovala odmah posle dva sata nakon moje prijeve, on je bio uhapšen, zadržan je 48 sati, međutim, nakon toga on je pušten. Prvo ročište je bilo zakazano, sad ne mogu se setiti, mislim da je 29. Stvarno ne mogu se setiti sada koje tačno datum je bilo zakazano prvo ročište, 29. marta meni se čini. On se nije pojavio i naloženo je bilo da ga policija privede za sledeće. Nakon 7 dana je drugo ročište, odnosno ponovno prvo ročište zakazano, međutim on je umeđu vremenu promenio advokata i ročište je odloženo za 2. jun. Znači, ono prvo što je delovalo da će suđenje brzo da se završi, pokazalo se da se već odugovlači, već 2 meseca se čeka. Među vremenu šta se dešavalo, par puta je njegov otac dolazio kod mene kući da mi razgovaramo, da ja povučem tužbe, pa je njegova majka mi je pisala, on mi je privatno pisao, lažni profili. A šta ja mogu da kažem, da je to sve posledica godinama šta ono šta rade tabloidi u Srbiji i pojedini medijske kuće. Da bukvalno ljude truju dezinformacija, taj dečko je verovatno mu je glava napunjena raznim dezinformacijama u Ukrajini kao državi, o Ukrajincima kao narodu, tako da on bukvalno, ako je čitao ili pratio, a video sam da na njegovom Facebook profilu da je obožavac Leviatana, Pavla Bihalija i ostalih, Vladimira Vladimiroviča Putina, i naravno, kada se tako nešto sklopi, kada se godinama njemu glava puni sa takvim informacijama, da je to jedina prava strana, naravno da će taj dečko jednog dana svoj bezd iskali kad na nekog nedužnog dečka kao što je Andri koji je sa nama sada ovde, naravno da će da preti novinaru koji o tome pisao, jer se jednostavno to sa njegovim uverenjem ne slaže. To je ono nešto najkraće što ja mogu da kažem šta je u prethodnom periodu bilo. Očekujem da će sud da presudi po pravdi, ne želim da ni na koju stranu da se stavi, samo da presudi da li je on u stvari pretio i da li je ugrozio nečije živote. To je ono što ja od tog suđenja tražim. Što se tiče lažnih vesti i dezinformacije, da li sam primetio u poslednje vreme, naravno, dezinformacije su počele i u koroni, a počeli su i u samom periodu kada je počeo rat u Ukrajini. Ja stvarno više ne mogu da svi mediji su se utopili u to sivilo, znači jednostrano izveštavanje. To je ono što najkraće mogu da kažem za trenutnu situaciju. Andrej je danas sa nama, da li on imao problema zbog problema izveštavanja? Pa, generalno, Andrej, jesi li imao problem, skaži nečevo šta slučilo se ploho je u Zaječarku gde ti prišao? Nismo ne bilo neke probleme. Kad došao tu, pa sve dobro i hvala Miljku. Pa ja tu čuvam sve kako zaštiten. Pa tu je sve dobro i mnogo ljude sa kojima ja se pričam, oni kaže šta oni takođe misli zato što... Pa paro skažem po srpski, samo da izučim nešto. Anđela, da li se ta situacija sa Miljkom
Pa ono što je problem sa kojim se Glas Zaječara suočava praktično od samog svog osnivanja jesu pritisci. Znači, Miljko je direktno kao neko ko redovno radi na terenu najviše tome izložen. I dalje tu je bilo negativnih komentara kada su počeli prvi napadi na njega. Onda su počeli ti napadi dalje da se šire na mene. Ti isti, da kažem, lažni profili i neki pravi profili za, da kažem, botovski, bolje rečeno, profili, oni su onda počeli da reaguju. Prvo su to počele neka, ja ne znam kao zašto Anđelasa kao radi sa Miljkom, on je kao ovakav, onakav, pa su onda videli da to ne funkcioniše, pa su onda počeli opet drvlje i kamenje. Ali, kažem, ja imam i tu i sreću i nesreću da ne radim samo u Glasu Zaječara i onda nekako odvojim se od toga, isključim se, ignorišem ih. Međutim, Miljko kao neko u čijoj se kući, porodičnoj kući, nalaze praktično prostorije Glasa Zaječara, naše radne prostorije, jednostavno nema tu mogućnost. Pa mi nismo imali ništa što se... Ja, Željko Matorpif, Grocka. Mi nismo imali problema što se tiče ukrajinsko-ruske krize, odnosno mi nešto i ne izveštavamo o tome. Upravo zato što je Miljko rekao, to je, smatram da tu ima dosta lažnih informacija sa jedne i sa druge strane i zaista je tu teško pohvatati šta je dezinformacija, šta je zaista ono, prava vest. Mi smo imali nedavno za izbore, imali smo... To je, ja mislim, Glas Šumadije to prenao, da to je napad faktički na aktiviste SNS-a, u stvari. Provladini tabloidi su to rekli da su aktivisti SNS-a napadnuti od strane aktivista SSP-a, ali je to bilo drugačije i mi smo došli do snimka gde smo i pokazali u stvari ko je zadobio prvi udarac i kako je tu u stvari sve započelo. Generalno sve te lažne informacije se isvode na lokalnu samoupravu, odnosno na plasiranje nekih informacija da je za postupak vladajuće većine koja je u Grockoj kriv neko drugi i uvek se iskrive te vesti, odnosno bukvalno su dezinformacije. Što se tiče nekih pritisaka, oni su negde sada dosta manji u odnosu na period od pre dve godine, što je dobro, donekle je dobro, s druge strane se malo i zabrinjava, možda kada ćute možda nije ni dobro. Malo je poboljšana komunikacija sa lokalnom samoupravom, nije da nije, mada još to može da ima prostora da napreduje i te kako, i to je što se tiče nas sa Žiginfa. Da, pa ova saradnja je zaista dobro, zašto je dobro? Zato što ja smatram da lokalni mediji, kao što smo svi ovde lokalni mediji, da treba da sarađuju uzajemno i da šire informacije koje se dešavaju, kao što je recimo Miljko imao. Mislim, evo prvo ja počinjem, mogu i od nas, kad smo mi sa Žiginfo imali ono, i Milano kad je zapaljena kuća, pre toga ja kad sam pretučen, mnogo je značilo što drugi plasiraju tu informaciju, jer onda dođe do plasira su širu javnost, odnosno ne ostaje to samo na lokalu. Mada naši sajtovi su svi dostupni svima, ali čita određen broj ljudi sa lokala. Tako da je to zaista dobro, jer se onda informacija, prava informacija stiže do šire populacije stanovništva u Srbiji i u svetu i mogu sami čitaoci da vide da li je ta vest istinita, odnosno šta je prava istina, a šta je bila dezinformacija. Saradnje lokalnih medija i da li je bilo ne možda lažnih vesti i propagande, ali spinovanja recimo u toku izborne kampanje? Jelena, portal Centar Press, za nas je ova kampanja generalno u Rasinskom okrugu bila jedno pravo iznenađenje. Mi se uvek trudimo da te kampanje vodimo na tehničkom nivou, bukvalno. Obaveštavanje građana, iz prošlog iskustva smo se povukli i to moramo da priznamo pod određenim pritiscima i negde smo sveli to na tehničko izveštavanje građana. Ali smo sve vreme pratili u slučaju da se pojavi nešto što bi bilo lažna vest ili dezinformacija ili pratili neki, ako bi eventualno se desio neki eksces. Jako sam zabrinuta za situaciju gde je spušten tonus sada na neki minimalni nivo,
gde se promenila jedna retorika, ali mi se čini da se nešto, kao i uvek sa centra, se preliva na lokal i onda smo par dana pred izbore dobili nekakvu informaciju od ovog predsednika države tadašnjeg i sadašnjeg, jel te, da tu sad treba da bude nešto sve u redu i imam utisak da su tako počeli da se ponašaju akteri s jedne strane. S druge strane, Trstenik je karakterističan po tome što je tu prosto aktivnost političkih stranaka zapravo je zamrla. Nekako i oni više, što se same opozicije tiče, oni nemaju nikakva saopštenja. Oni nemaju nikakve događaje. Ova kampanja je bila takva da smo imali u Trsteniku jedan događaj jedne opozicione stranke, to je bilo to. Bukvalno to. U redu je možda je ovaj put to što nije bilo lokalnih izbora negde je to doprinelo i tome. Ali smo imali prosto i nekih molbi samo da prenesemo koliko je na poslaničkim listama ovih ili onih ljudi ili da izađemo sa informacijama o izborima kada oni još uvijek nisu bili završeni. Da zvanično mi presudimo to, da kažemo eto to je to. Onda smo mi rekli sad čekajte, mi smo objavili to da su trenutno preliminarne, ali prosto o broju poslanika, koliko šta, čekamo da se završe svi izbori, da se na ponovljenim mestima, kada se podvuče crta, jer znamo svi da SPS nešto im je malo nedostajalo da se promeni taj broj poslanika. Što se tiče ostalih, naše saradnje ovde, negde mi je to onako koliko centralni mediji imaju svoj jak uticaj i ljudi koji su naviknuti da prate s jedne strane centralne medije. Ovo što ste vi govorili o tome da se ta informacija proširi od ozdo, je možda naš način borbe i možda neki sistem koji bi trebalo sve vreme da se proširuje sa drugim kolegama, da to bude bukvalno neki servis ili sistem lokalnih medija koji će se ognjivo da se proširi na neki veći. Jer mislim da je to jedini način borbe. Mi sad imamo i ovo raspisivanje za novu za centralnu frekvenciju od strane REM-a i to ćemo za nacionalnu frekvenciju. To ćemo jako ozbiljno pratiti. Zašto? Jer znamo da će to ostaviti posledice na nas lokalne medije. Koliko oni budu držali tu svoju poziciju centralnih medija jako, toliko ćemo mi morati morate da sarađujemo više. Da će da se odrazi na rad lokalnih medija? Ako ostanemo pri ovome, da i dalje se nastavi to da imamo jedan nacionalni medij koji prenosi reality show i drugi nacionalni mediji kojima je većina programa reality show, mi ćemo morati, nas neće braniti niko drugi iz Republike, naši građani na lokalu nikada neće saznati informaciju sa lokala na centralnom mediju, ako mi imamo sve te medije koje zapravo ne prenose informacije sa lokala. Mi možda jedini odgovor je to da se mi svi udružimo, pa da zapravo naši mediji budu centralni, jedan centralni mediji, eventualno napravimo neki centralni sajt ili daj Bože neku centralnu televiziju koja će prenositi ili šerovati takve sadržaje, jer se bojim da narednih 5 godina, ako se ovo završi na ovom nivou i ako se ništa ne promeni na tom centralnom nivou, ako ne postoje kazne za takve medije i sadržaje na centralnom nivou koje oni plasiraju, da je naš jedini put da gradimo taj alternativni pravac. Eto, to je koja se meni zapravo rodila na ovom sastanku kada smo mi počeli zajedno da sarađujemo. Hvala. Pa evo, Glas Šumadije je sada imao jedan tekst koji zapravo prvi smo objavili, zahvaljujući našoj novinarki, da je još u subotu se dogodio. Vrlo zanimljivo da nacionalni mediji počinju da se bave temom tek kada smo mi objavili, a to je da je izgoreo kombi sa navijačima iz jednog kragujevačkog sela, zapravo sela iz okoline Kragujevca, i to u Mladenovcu. I vrlo je zanimljivo bilo da kako kasnije počinju reakcije na tu informaciju, a informacija kreće zapravo sa lokala. Zato bih ja zamolila Nenad Živković iz Pančevo City. Iz Pančeva bio je urednik decentralizatora sve vremena. Koliko su informacije sa lokala značajne u zapravo plasiranju istinitih informacija i koliko se centralni mediji često bave lokalnim informacijama na nivou ekscesa, odnosno ako se nešto dogodilo, a ne nečim što je od značaja za život građana i koliko su lokalni mediji značajni u prepoznavanju informacije. Imali smo koronu gde smo vesti od porekla virusa, od toga da li se treba vakcinisati ili ne. Koliko su to značajni lokalni mediji da približe sve te informacije, evo kad smo kod korone, građanima u svom okruženju? Dobar dan svima, ja sam Nenad Živković, radim, što bi se reklo, pro bono na sajtu Pančevo City.
to je vrlo značajno pitanje koje si postavila. Mi imamo utisak i često smo potpuno neopravdano i bezrazložno ono fascinirani, ne znam, kolegama koje rade u takozvanim centralnim velikim, ne znam ja kakvim sve medijima, rade i žive u Beogradu ili Novom Sadu i, bože moj, ono, svakodnevno su eksponirani u drugim medijima, jer, ili u javnosti, ali i za njih, kao i za nas, u bilo kojem najmanjem mogućem mediju, ako bismo tako mogli da kažemo, važe ista pravila profesionalnog novinarstva. Jel? Tako da ne vidim nikakvu razliku, prosto ono, ne bi svi ti takozvani novinari u velikim redakcijama bili, ni postojali, ni kako da kažem, bili toliko eksponirani, kada ne bi bilo mora informacija koja se stvara u lokalnim zajednicama i lokalnim sredinama, koje oni na različitom nivou ili prate, ili komentarišu, ili objavljuju, ili prosto onako slušaju odjeke. Jel? Tako da je u tom smislu, ako već govorimo o decentralizaciji, neobično važno da mi u našim lokalnim sredinama afirmišemo vrednosti profesionalnog novinarstva, da ne skliznemo ni na koji način jednog trenutka u sve ove propagandističko lažno informisanje, jel? I da prosto u svojim sredinama gajimo ne samo solidnost naše profesije, nego i, rekao bih, zdrav razum građana kojima se obraćamo, javnosti koju upućujemo informacije i poruke. Jel? To vidimo da je važno ne samo oko ovih tema koje nas zanimaju na tom informativnom nivou kao novinara, a na moralnom nivou kao ljudskih bića, jel? Kao što je rat u Ukrajini. Vidimo da su mnogo praktičnije stvari, kao što se spomenula ovu COVID, epidemiju COVID-a, zapravo ono što da lokalni mediji zapravo, koji su možda i kako kažem, imaju informacije iz daleko lakše vidljivije u lokalnim sredinama i lokalnim zajednicama, objektivno informišu javnost. Jel? I da s druge strane damo svoj doprinos u zbijanju ne samo lažnih informacija, nego i prosto svih onih informacija koje lansiraju i plasiraju ono teoretičari zavere. Jel? Mi sad svaki dan vidimo neku novu obmanu i neku novu laž, neku novu ono iskrivljenu informaciju ili čitave, da kažem, ljudi koji imaju čitave, imaju desetine hiljada poklonika ili kojima se veruje na reč, a u stvari sve vreme pričaju ono proverljive stvari, pričaju, kako kažem, informacije koje predstavljaju kao činjenice, a koje ono dete u osmogodišnjoj školi može da proveri i da ovaj, ih demantuje. Jel? Imamo, recimo, čuveni slučaj ovih, zamislite to, ko u to može da poveruje, jel? Ne znam, biolaboratorije u Ukrajini u kojima se prave patogeni koji napadaju samo Slovene ili samo Ruse, jel? Mislim, ne postoji ruski DNK, niti ukrajinski DNK, niti srpski DNK, postoji ono ljudski DNK, jel? I nekako mislim da je to, kako da kažem, vrednost koju treba da afirmišemo kao profesionalni novinari, da zapravo te vrste poruka šaljemo javnosti, da te vrednosti afirmišemo u svom svakodnevnom radu i da apsolutno nedvosmisleno i pravovremeno se suočimo sa svakom pojavom širenja lažnih vesti u lokalnim sredinama. Mi u Pančevu nismo bili toliko, to sam baš pričao sa koleginicom Predić dok smo dolazili, a i često o tome razgovaramo, mi nismo bili u Pančevu izloženi toliko lažnim vestima ni oko ukrajinske krize, ni oko COVID-a, ali smo gotovo svakodnevno izloženi, javnost u Pančevu, čitaoci, pratioci, svi oni koji prate medijske sadržaje, ono nezamislivim ono, količinama propagande. Znači, to je neverovatno koje su to razmere propagandističkih ono poruka koje često mešaju planove. One prosto prave, takve informacije prave gomilu novinari, naše takozvane kolege koji takve informacije stvaraju, prave ne samo gomilu logičkih greški, nego predstavljaju činjenice u kontekstu koji su potpuno, kako da kažem, menjaju suštinu činjenice. Jel? Predstavljaju uspehe lokalne samouprave, poznatim naroda uspehe, kao zapravo nevjerojatne uspehe partije čija dela govore, jel? Na primjer. Što uopšte bi trebalo nekoga zvojiti. Jel? Mislim, znači, potpuno se stvara ta slika da je lokalna samouprava zapravo ono što nije, ali perverzno. Da je zapravo ekspozitura
vladajuće partije. Jel? Tako da je to recimo jedna od mistifikacija koje treba da svojim profesionalnim radom razotkrijemo. Jel? Da prosto kažemo, čekajte da razdvojimo stvari. Partije samo između izbora upravljaju lokalnom samoupravom, ali nisu lokalna samouprava, da kažem, generički. Jel? Naprimer, jel? Ima toliko tih primjera o kojima bismo mogli da pričamo, ali ovih otvorenih fabrikovanja lažnih vesti nije bilo u tekstu koji smo napisali za ovaj projekat. Smo zapravo dekonstruisali jednu od takvih jako smešna situacija u kojoj je neki nezadovoljni građanin napao ekipu javnog komunalnog preduzeća, a ovi momci iz ekipe i njihovi rukovodioci su to pokušali da predstave kao politički napad. Ko je to nezadovoljan time što gradska higijena dobro radi i čisti grad? Interes opozicije i nekih opozicijnih snaga, ne kaže se kojih, jeste da grad bude prljav kako bi to predstavili kao neuspeh gradske vlasti. Jel? Mislim, potpuno neka fantastična kombinacija koju ni u najluđem snu, da vam sad neko kaže, a izmislite nešto ludo, ne biste uspjeli iz 10 pokušaja, tim kolegama to padne 11. rješenje onako nišega. Jel? Mislim, 11. ideja. Tako da, eto, možemo o tome dalje da razgovaramo, pre sam previše ovog vremena oduzeo. Prvo se predstavim, dobar dan svima, ja sam Ivana Predić, novinarka na portalu Pan Press, sarađujem sa Pančevo City i stalna saradnica Cenzolovke. Dakle, kako građani reaguju? Mislim da građani nisu dovoljno osvešćeni u tom smislu da smatraju da su lažne vesti pretnja po demokratiju, ali ono što primećujem jeste da građani žele da imaju lokalne medije informacije iz svog kraja, odnosno iz svog grada, što informacije o, ne znam, komunalnim pitanjima i tako dalje, do nekih drugih informacija, i to se vidi u razgovoru nekom sa građanima. Mnogo ljudi je nezadovoljno kako danas radi RTV Pančevo, koji je nekada bio simbol slobodnog novinarstva, pogotovo radio. Dakle, oni su potpuno propagandna sada televizija, znači nešto poput Pinka. To je kad otvorite njihov sajt, na primjer, prvi 10 vesti je Vučić. Vučić je bio vamo, Vučić je bio namo, i oni ga prate gde god on ide, kao da su neki, jel da, državni mediji. Tako da i to ljudi primećuju. Da, znači, na primjer, da RTV Pančevo, to je jedina televizija u Pančevu, što isto, mislim, interesantno, da u gradu od 120.000 stanovnika imamo samo jednu televiziju, i to takvu. I vidi se da građanima to mogu da više niko ni ne gleda, televiziju nešto prati jer ne može tamo ništa da sazna. Drugo, takođe Pančevac, koji je najstariji nedeljnik Balkanu, gde smo radili i Nenad i ja, takođe se slično preveo u nešto drugo, pošto je to preveo se u neku vrstu ličnog lista i ličnog interesa, jer taj gazda u stvari pokušava da preko tog medija ispegla neke svoje nerazjašene račune i tako dalje, pa tu prelazi u neki tabloid, što je isto vrlo tužno, i građani i tu, znači, mislim, i isto iste stvar kao i s RTV Pančevom. Sad ga kupuju više iz neke navike, zbog tih čitulja, jel da, ali generalno od informacija teško mogu šta da dobiju, i onda je, mislim, se oslanjaju na tih nekoliko lokalnih portala koji ima i koji, kako da kažem, režimski, koji su napravljeni, eto, čisto neke pare namakle, i nekoliko nezavisnih, ali definitivno su lokalni mediji jako bitni za građani, i oni to, mislim da oni to shvataju, ali da sa druge strane, kada je neki problem ili kad se nešto dešava, nisu dovoljno zainteresovani da stanu, na primjer, u odbranu novinara kada se nešto dešava. Samo jedno pitanje za Ivanu, pošto Nenad je imao i suđenica kao i Minko, Gorša Madija je prenosio te tekstove suđenima, koliko je značajna saradnja lokalnih portala, naročito ovo koji smo uspostavili u 6 meseci?
Pa kako da nije, što se kaže, zajedno smo jači. Mi sad to pokušavamo i u Pančevu da nametnemo. Ovo, doduše, ne ide nam baš mnogo, znati sami koliko je sujete u našoj profesiji, ali mislim da je jako bitno da se povežemo, jer kada nastupimo onako zajedno, drugačije nego kad izađe kao jedan pojedinac, i mislim da je dobro uvek porediti te neke prakse, šta vi radite, kako vi radite, kako mi radimo, šta se dešava ovde, i da mi uzmemo nešto što, neka dobra iskustva da primenimo i vi takođe. Tako da mislimo da je u tom smislu ove saradnje vrlo važna, kako regionalna, tako i lokalna. Mislim da i u lokalu treba da se, što se kaže, držimo zajedno. Pa pusti mene. Znamo se, da. Nikola Lazić, portal Bujanovačke. Bujanovačke jedini portal. I srpsko, i albansko. Koliko je propagande u Bujanovcu, koliko je informacija lažna s kojima ti moraš da se boriš, i koliko je teško da tebi, koji si između srpske i albanske zajednice, da jednim i drugima dostaviš informaciju koju će jedni i drugi da prepoznaju kao istinu? Pa mi, osnovno neko načelo naše je da ne delimo vesti novinarstvo na poetničkom principu, nego prosto postoji dobro novinarstvo ili ne postoji nikakvo novinarstvo. I to važi za albansku i za srpsku našu redakciju. A tako naše izveštavanje zapravo često dovodi do izliva u mozak patriotizma sa obadve strane. Ja to prosto negde i volim. Tako sam primetio da imamo neke dve vrste tih botova. Jedni su naprednjački, a drugi su ovi nacionalistički. To nisu, nego se vide su i sa drugih, koje vrlo rado blokiram. Tako da ne želim prosto da se bavim tim. I tačno, postoje određene teme koje izazivaju određene reakcije. Znači, sad je najaktuelnije zapravo agresija Rusije na Ukrajinu, i to je bio povod za komentare tipa upućene prema Albancima: vidjet ćete vi, Rusija se probudila, do sutra nema Prištine, sravnjećemo Kosovo i tako dalje. Mislim, to su vrlo opasne stvari zapravo dole na terenu. Ljudi pokušavaju da žive najnormalnije. Kako se suočavamo s tim? Tako što ne objavljujemo svakakve gluposti. Recimo, postoji, sad navodim primjer, postoji neko udruženje Bujanovčana u Beogradu, koje broji ne znam koliko ljudi. To su ljudi koji su davno otišli u Beograd, prodali svoje kuće i imanja za ovako vrlo lepe masne pare, i sada od tuda seju patriotizam i prosto insistiraju da objavljamo neka njihova saopštenja, njihove neke reakcije, što ja uporno takođe odbijam da radim. Prosto ne želim. Znači, dođete, živite dole, pa da učestvujete u nekom društveno-medijskom i bilo kakvom životu. A sva ta njihova neka saopštenja se svode na to da li više ima Srba ili Albanaca u Bujanovcu, što je zapravo negde pitanje zbog toga. Mislim, postavlja se pitanje zato što Albanci nisu učestvovali na popisu 2011. godine. Sad bili su izbori, pa albanska ova koalicija nije prošla cenzus, i opet sad bio povod, eto, stvarno vas toliko ima, i tako dalje. A zapravo istina u tome da su i Albanci i naprednjaci izgubili hiljade glasova, jer ovi novi izbori nisu imali dogovor da pune jedni drugima kutije, tako da su ostali bez ukupno nekih 10-15 hiljada glasova. Ono što sam takođe primetio, mislim, ja sad neću da kažem ništa novo, da nijedan nacionalni medij zapravo ne može da zameni lokalne medije, koji su tu prosto zbog, treba da žive sa građanima i da budu tu, ono, kad sredine u skafu otvori telefon, hoće da vidi ono šta će da gleda u bioskopu, šta će mu se dešava u gradu, zbog čega nema struju. Ono što sam primetio takođe, da je ljudima malo dosta teških tema, izbora i politike, ratova, konflikta. Znači, nama su dugo već unazad najčitanije ove takozvane životne
životne teme, mislim sad da ne računamo one heroje lokalne, te lokalne ljude i to, ovaj, ali su te neke životne teme, evo juče smo, ne znam, juče ili pre kad je bilo ovaj, da imamo kako kod nas to je ono brašno, šećer, zitin, to ima ogromnu čitanost i komentara i komentara mnogo. Mislim, ljudi vole da vide šta se tu dešava preko puta, mislim, to je malo i vojerski ovaj, princip, vole da vide šta je kod komšije tamo, šta je iza kapi, iza zida, iza dvorišta. Eto, to je otprilike to. A, mislim, svi se sa istim nekim stvarima suočavamo, zapravo. Hvala. Pre samo godinu dana u Kragujevcu je najmlađa novinarka imala 32 godine. U Kragujevcu su se mediji jedno vreme pogasili. U vreme kada Glas Šumadije nastaje u januaru 2018. godine, lokalni mediji imaju po jedno dvoje novinara, najčešće se ne bave političkim temama, ne bave se istraživačkim temama. Zahvaljujući podršci Dete instituta, Glas Šumadije je uspeo da okupi jednu mladu ekipu saradnika koji su ovde sa nama i ja ću da zamolim sada Tijanu Stepanović da nam ispriča koliko je njoj značilo svo ovo iskustvo ovih 6 meseci rada u Glasu Šumadije. Ja sam Tijana Stepanović, radim kao novinarka na portalu Glas Šumadije. Pa meni je značilo, to jest znači mi i dalje dosta, zato što sam, evo pričat ću u svoje ime, ja sam iz Gornjeg Milanovca. Kada sam došla ovde, niti sam poznavala grad, niti sam poznavala ljude, nisam znala nikoga. I kad radim kao novinarka, upoznala sam mnogo ljudi. Prešla sam Kragujevac uzduž i popreko, ja mislim, jedno 50 puta. Usavršila sam se da malo bolje pišem, pošto sam ja inače student mašinskog fakulteta, nisam uopšte u novinarstvu, ničemu bilo, to jest u sličnom novinarstvu. I Jovanka mi je pomogla, usavršila sam se da pišem, da pre toga, prije nego što sam to jest krenula da radim kao isto novinarka, nisam toliko kao i svi mlađi, koliko mislim, nisam toliko bila upućena ni u politiku, to u to najmanje. Sad za ovih 6 meseci mislim da znam svakog političara prvenstveno u Kragujevcu, pa onda posle i šire. Naučila sam dosta o politici, sad malo i razmišljam što se kaže svojom glavom. Naučila sam dosta o značaju medija. Počela sam da čitam novine, eto, ranije sam se obaveštavala samo putem društvenih mreža, što je najgori mogući način, ja mislim, obaveštavanja. Počela sam da čitam novine, počela sam da gledam televiziju i to je to. Ja mislim da je sve ovo bilo uspešno, pošto se nama pridružio i Đorđe Belamarić, koji je politički konsultant, ali i konsultant na ovom našem projektu. Ja bih ovaj zvanični deo razgovora koji prenosimo na Facebook stranici Glasa Šumadije završila tako što bih zamolila Đorđa da nam kaže, pošto smo upravo izašli iz jedne političke kampanje, koliko je zapravo u političkim kampanjama, izbornim kampanjama propagande, a koliko je stvarnih informacija i kada je reč o medijima i o političkim strankama, akterima izbornog procesa. Dobar dan svima, ja sam Đorđe Belamarić, inače sam iz Kragujevca originalno, ali već 20 i nešto godina živim u Beogradu i radim u Beogradu. Moje zanimanje i moj posao, ja su upravo razvijanje političkih i komunikacijnih strategija i pre svega za političke partije, koalicije i kandidate na različitim izborima. Ono što je bitno da se kaže da u principu čitava kampanja se zasniva na propagandi, odnosno prenošenju nekih informacija u vrlo kratkom vremenskom periodu i zato se to i naziva propaganda, zato što vi imate određeni vremenski period koliko traje kampanja, da
neke poruke i neku komunikaciju isporučite ka odgovarajućim ciljnim grupama. Razlika između toga kako rade mediji i kako funkcionišu političke stranke.